Ono što je ministar financija predlagala vezano za povećanje poreza na dohodak, povećanje PDV-a, to jednostavno sigurno neće dati rezultata. Država se u ovom trenutku izdavanjem svojih obveznica zadužuje i to je ozbiljan problem, znači nama će sigurno taj javni dug na kraju godine porasti izuzetno. Država nema nikakav plan, mislim na ovu vladu, na koji način će taj deficit pokriti. Ono što nas čeka posle ovih razgovora s MMF-om, očigledno će biti još restriktivnije mere i svaka država, a to je zaista jedan egzaktan primer, koja je ulazila u ovakve aranžmane sa Međunarodnim monetarnim fondom, imala ozbiljan problem na koji način da posle izađe iz takvih aranžmana, da vrati prvo te kredite, a s druge strane da pokrije sve ono što je uradila tim nepopularnim merama, velikom puštanja radnika ili zaposlenih u državnoj upravi, odnosno reformama koje nisu prave reforme, već jednostavno mere koje će se najviše odraziti na one koji imaju najtežu ekonomsku situaciju danas u našoj državi. Sve u svemu, izuzetno teška situacija. Mi smo na to upozoravali i u novembru mesecu, pri prvom rebalansu budžeta, pri usvajanju budžeta krajem prošle godine i pri ovom rebalansu. Ozbiljni su problemi u državi i ekonomske prirode. Nijednom prilikom vlada nije smela da uđe u ozbiljnu diskusiju i o svojim merama i o uopšte ekonomskoj krizi u parlamentu. To je nešto što nas čeka očigledno narednih meseci, ali ono što je zaista krajnje zabrinjavajuće, to je na koji način će ovako jedan veliki budžetski deficit biti pokriven. Ulazit ćemo samo u nova zaduživanja, a pritom nećemo imati ni jednu meru koja će zaista uticati da privreda profunkcioniše, da oživi, da povećamo nivo proizvodnje. To je ono što nama treba u ovom trenutku, ali ni jednu jedinu meru nismo čuli, niti se u tom smeru razmišlja. Neka nam je Bog u pomoći, što bi rekao naš narod, u narednom periodu, ali sigurno ta situacija će biti sve gora i gora. U ovom trenutku imamo situaciju da je preko 80.000 radnika u štrajku, da je više od 60.000 preduzeća u blokadi, da su zaista svi ekonomski parametri izuzetno loši, a da nemamo nikakav nagoveštaj šta vlada hoće i šta će uraditi zaista da se ta situacija promeni poboljša. Druga tema je vezana za glasanje u Skupštini. Ja ovom prilikom ne znam da li je potrebno da vam ponovim stav Demokratske stranke Srbije, on je vrlo dobro poznat. Mi naravno nećemo glasati za zakon o informisanju izmene tog zakona. Smatramo da je to jedan od zakona koji ne može i ne sme na ovakav način da bude donet, da on ugrožava osnovna prava i slobode koje su predviđene našim ustavom, da će se na ovaj način zaista ući u jedan duboki medijski mrak. I potpuno je onako začuđujuće i neverovatno da se aktualna vlast, ova koalicija, režim u kom su i Demokratska stranka, G17+, SPS i ove druge manje stranke obračunavaju sa medijima, umjesto da upravo rešavaju ovakve probleme, oni se obračunavaju sa medijima i ovakvim izmenama zakona dovode nas u situaciju da ćemo imati mnogo restriktivnije mere na tom medijskom planu nego neke druge države koje imaju totalitarne režime. To je zaista neverovatno za Srbiju koja pretenduje da bude članica Evropske unije, koja pretenduje zaista da na jedan moderan demokratski način diže na više nivo sve strukture ovog društva, pa tako i javno informisanje medija. Demokratska stranka Srbije neće sigurno promeniti svoje stavi, neće glasiti za ovaj zakon, ali je simptomatično da se u ovih 20-30 dana koji su za nama menjaju stavovi drugih strana. Tu prevashodno mislim na Liberalnu demokratsku partiju, pa i ovu partiju Udruženih penzionera Srbije. Očigledno da je pomeranje glasanja bilo potrebno da se odredi jedan lov u mutnom, da se raznim ustupcima, pridobijanjem na razne načine,
dobije određeni broj poslanika koji je neophodan da bi se ovaj nedemokratski zakon usvojio u Skupštini. To da li će neko tražiti mišljenje od Saveta Evrope, Evropske komisije ili visi OEBS-a u našoj državi, delo je potpuno besmisleno kada imate situaciju da nijedno zaista novinarsko udruženje, niti bilo ko ko se bavi medijima u Srbiji, je dao pozitivnu ocenu ovom zakonu i ovim merama koje su njime predviđene. Tražiti mišljenje od Saveta Evrope i Evropske komisije ili OEBS-a predstavlja alibi za jednu odluku koja će dovesti u pitanje zaista slobodu medija u našoj državi. Posebno što ni Savet Evrope, niti Evropska komisija takvo mišljenje sigurno neće dati, a pitanje je da li do petka može da stigne i mišljenje OEBS-a, jer ova stranka, niti ove grupe stranaka, to mišljenje od OEBS-a nisu ni tražile, već to uradile neke druge institucije i udruženja. Pogubno je usvajati ovaj zakon u parlamentu. Ovo samo govori o tome da naše društvo zaista zapadlo u jednu ozbiljnu krizu i da će na jedan takav način gospodari vremena, gospodari novca i svega onog danas u Srbiji što još malo radi, imati mogućnost da utiču na sve što se dešava u našoj državi. Tako što će moći da kazne ili da ugase one medije koji nije povolje ili koji ne piše ili ne izveštava onako kako je to naručeno, da li sandviče u Venca ili s neke tamo vile na Dedinju. Znači, to je nešto što ne smemo da dozvolimo i Demokratska stranka Srbije će sigurno u punom broju biti na tom glasanju, ako do njega uopšte i dođe u petak, jer je to pitanje, ko zna šta će se dešavati do petka, ali jedno tako odlaganje glasanja da imamo još neke zakone koji su po hitnom postupku usvajani, znate da su poslanici u Srpskom parlamentu radili ceo jun, ceo juli, da su imali tu jednu trku sa vremenom, da što više zakona zguraju u toj vanrednoj sednici, da što više zakona usvoji, rasprave su trajale mnogo kraće nego što je to normalno, spajani su zakoni koji jedni s drugim nemaju nikakve veze, načelne rasprave, rasprave o pojedinostima, samo da bi se što pre i što više zakona zguralo u tu vanrednu sednicu i da bi se na jedan način izglasao grupa zakona gde je učeno sve i svašta, pa i zakon o informisanju. O toj hitnosti videli smo na koji način se razmišlja kada je glasanje povereno za 31. august, zato što vladajuća većina nije imala većinu, pa i za zakon o informisanju, možda i za neke druge zakone. I ovo sve govori o tome da danas i vlada i vladajuća većina, onako kako je napravljena po nalogu ambasadora, tajkuna, i određenih centara moći, ona sad tako i funkcioniše od slučaja do slučaja i vi imate sada u Srbiji upravo jednu kupovinu glasova, verovatno i pokušaj da se do petka napravi neka nova većina u Srbiji, a to ćemo vidjeti na koji način će izgledati. Ja sam toliko imao što se tiče uvoda, izvolite vi što se tiče pitanja, naravno ovim temama je evidentno, izvolite.